Ćao Aleksandra, ćao svima. Hvala ti što si me pozvala u svoje društvo heroja i heroina. Za sve koji slušaju moju priču, ja sam Maja Panić, prosvetni radnik nekada u Srbiji, a sada u Americi. Ja želim da vam kažem nešto o svom odnosu prema životu. Za mene ne postoji razdoblje za koje bih rekla da je najlepše ili u koje bih se vratila. Svaki period života ima svoju lepotu i ono nešto što treba da proživimo. Mene nećete čuti da vam kažem da su mi one godine ova pamet, ali zato ćete me čuti da vam kažem da nije bilo one ludosti, ne bi bilo ni ove mudrosti. Ja volim da pravim velike promjene i velike korake u životu. Imala sam puno prekretnica, svaka od njih mi je donela ono što mi je u tom momentu bilo potrebno. Neki ljudi kažu da sam hrabra, neki ljudi kažu da sam luda, pa možda recimo ludo hrabra. Ja ću vam navesti samo neke. Nakon godinu dana rada u prosveti, napustila sam posao i otišla u Pariz na godinu dana. Tamo sam pohađala školu i radila. Život u Parizu je bio divan i težak, a to je zapravo ono što čini život skup lepih i teških momenata. I kada ga prihvatite takvim, onda ćete naučiti da ga živite i da uživate u njemu. Ja sam voljela svoj život u Parizu. To je poenta da sam naučila tamo da život koliko god je težak može da bude jako lep. Kupila sam stan onda kada su se svi osim mene plašili što ga kupujem. To je bila još jedna velika prekretnica u mom životu. I par godina kasnije sam shvatila da mi je potrebno da proširim granice svog znanja, svojih radnih i životnih iskustava i odlučila da apliciram za posao u Americi. I uspela sam, došla sam u Ameriku i život u Americi zapravo jeste to sve što sam i očekivala da bude, jedan sasvim novi i drugačiji život, svakodnevno pun izazova. Ali ono što je bitno jeste da shvatite da ako želite nešto da ostvarite, ne treba da razmišljate puno, treba da radite na ostvarenju svojih snova i ciljeva, da prikupljate informacije, da nađete načine kako ćete da napravite sljedeći korak i onda sljedeći, ali ne razmišljajte, jer ako razmišljate, onda će uvek da se pojavi taj neki glasić koji će vas udaljava od onoga što želite da uradite ako ga pustite da vam priča. Zato radite na ostvarenju svojih snova. Ja sam neko ko rešava stvari u hodu i ne plašim se onoga što će život doneti. Zašto sam se odlučila da odem u Ameriku kada sam izgradila svoj dom? Pa zato što je moj dom svugdje gdje se ja nalazim i ovdje je jedini dom za moju porodicu i moje prijatelje. To je jedini pravi dom koji imam. Kada shvatite da je život dar koji smo dobili, onda ćete shvatiti da treba da ga živimo, jer treba da steknemo zasluge za to što smo ga dobili. Veliki pozdrav svima.